U Srbiji je svaki dan politički zanimljiv, a zanimljivim ga čine i tabloidi. Dok se odmaramo od nedavnog 138. rata sa Kosovom, dobili smo i izveštaj Evropske unije o napretku Srbije. Dok čekamo kako će tabloidi taj izveštaj predstaviti kao uspeh vlasti, razgovaramo gde smo u procesu evropskih integracija i naročito sa poglavljem 35 koje je ocenjeno kao ključno za pridruživanje Srbije sa Evropskom unijom. Naš današnji gost je Milan Antonijević, direktor Fonda za otvoreno društvo. Dobar dan, gospodine Antonijeviću. Juče kada ste razmišljali o putu za Niš, da li ste razmišljali da ćete stići do Niša ili ćete doći u neku podratnu zonu? Kako ste videli jučerašnji dan i sve ono što se desilo? Da, nažalost, nekako ni jučerašnji, ni ovi prethodni dani nisu iskorišćeni za smirivanje sukoba, već je sve ono što se dešavalo na severu Kosova, što je, kao što smo videli, očigledno bila jedna koordinisana policijska akcija na teritoriji čitavog Kosova, iskorišćeno je za neke političke poene i za ponovo stvaranje tog utiska da je sukob nešto što je izgledno, što može se desi svakoga dana, i pomenuli ste te naslovne strane. Mislim da je veoma dobro da građani znaju da je nemoguće da smo toliko puta zaratili sa pojedinim susedima, a da zaista tako nešto se nije desilo u prethodnim godinama, i koliko je tu u stvari energije potrebno da se iz stanja te stalne napetosti pređe u stanje saradnje i ono što je neophodno. I Evropska unija, koliko god da nije bila dovoljno efikasna, prati stanje i želi da vidi neki pomak u razgovorima, neki pomak i u poglavljima o kojima ste govorili. Videli smo da je izveštaj koji je objavljen, nekako ne može se kaže da je baš pozitivan za Srbiju, ali to nikako ne treba da nas čini nesrećnim. Naprotiv, mislim da on daje dovoljno energije i neke snage da se kaže dokle smo došli i da Srbija mora da pokaže rezultate ako želi zaista da nastavi put evropskih integracija. U evropskim integracijama poglavlje 35 se definiše kao ključno. Da li ono poglavlje političko ili tehničko? I koliko je političko, koliko tehničko? Ovo poglavlje zahteva izuzetno velike napore svake države. Mislim da nijedna država koja je pristupala Evropskoj uniji u poglavlju 35 nije imala tako veliki zadatak. Ovo jeste i političko pitanje, ali zaista i suštinski egzistencijalno pitanje za našu državu, da li će uspeti na jedan jasan način da formuliše kako će izgledati život građana na prostoru Zapadnog Balkana i koliko će moći da postoji neka saradnja na ovim prostorima. Videli smo kako je briselski sporazum tekao, koliko je tu stvari dogovoreno, kasnije nije sprovedeno. U Nišu smo razgovarali danas i o pravosuđu i na severu Kosova i njihovoj integraciji u kosovski pravni sistem, koliko tu otvarate građanima mogućnost da se konačno mogu obratiti svojim sudijama i tužiocima i od njih očekivati neku pravdu. Previše dug period prošao bez rezultata i nekog pomaka u životu građana na ovim prostorima da bismo mogli da dopustimo sebi da gubimo još neku godinu. Po briselskom sporazumu i kosovska policija i tužiloštvo mogu da rade na severu Kosova. Otkud onolika histerija onda je o jednoj policijskoj akciji? Očigledno svaka aktivnost može se politizuje. Mislim da smo to juče videli i u Narodnoj skupštini, a mnogo više u tabloidima i u reakcijama drugih političara. Nažalost, gubi se vreme, nažalost, svakog dana sa takvim aktivnostima udaljavamo se od mogućnosti da se ponovo sedne za sto i da se razgovara otvoreno o problemima građana i na severu Kosova i u enklavama, takođe i o građanima Kosova koji na jedan način žele normalizaciju svog života i neki ekonomski napredak. Pogledajte kako izgledalo, koja je tema bila Kosovo pre nekoliko godina, i sa ovom kampanjom koja je vidljiva, ponovo se Kosovo vraća pored tema kao što su ekonomske ili neka druga pitanja. Kosovo se uvek vraća. Uvek se vraća, nažalost, i na taj način se pokazuje da Srbija u 21. veku, dok se druge države bave nekim zaista suštinskim pitanjima,
od umiranja stanovništva i o veštačke inteligencije i nekih drugih pitanja, mi se još uvijek bavimo teritorijom, ne toliko kvalitetom života građana na toj teritoriji, i nadam se da će to i jasno biti i onima koji prate ovaj proces. Briselu jeste sigurno jasno, samo sa mnogo jačom snagom mora da se vrati u proces razgovora i Beograda i Prištine. Ja sam video jednu vašu izjavu da srpska i albanska mafija u stvari dobro sarađuju, za razliku od vlasti. Oni nikad nisu ni prestajali da sarađuju. Podsjetit ću vas i na 90. godine, od trgovine oružjem pa do drugih pitanja. To je sve funkcionisalo, nažalost, nekažnjeno. I to je poruka koju građani moraju shvatiti. Znači da dok narod veoma teško živi, imate takođe kategorije koje i te kako dobro sarađuju i u stvari profitiraju od tih sukoba i nesigurnosti koje je stvoreno. A ovaj danas izveštaj koji nije povoljan za Srbiju, koliko je on u stvari, da li on može da bude dobar da se detektuju problemi, iako će verovatno vlast ići na to da je to izveštaj protiv njih, ali koliko taj izveštaj može kao jedna detektuje stanje, ono šta treba uraditi? Pa kao i u školi, kada dobijete lošu ocenu, ne možete da kažete da je profesor protiv vas, već da zaista cenite svoje znanje, ono što ste pokazali. I ovaj izveštaj negde odražava ono o čemu smo govorili u prethodnim godinama, pokušavali na jedan jasan način i kroz komunikaciju sa ministarstvima da ukažemo na to gde bi trebalo da se vidi napredak u Srbiji. Ja konkretno se bavim poglavljem 23, vladavinom prava i pravosuđem, i tu su pitanja na koje smo ukazivali, od načina pisanja ustava i neke javne rasprave koje nedostaje, pa do pitanja dijaloga koje smo izgubili i na koje i ovaj izveštaj itekako vraća pažnju. Dijalog je ključna reč za ovu godinu. Nadam se da ćemo videti efekte u narednim mesecima, kako zaista izgleda dijalog ravnopravnih strana. Podela vlasti u Srbiji mora da postoji, ne može sve biti u rukama izvršne vlasti, pravosuđe mora dobiti svoj glas i kroz ustav i kroz same postupke i odustanak političara od pritiska na pravosuđe. I na kraju da ne zaboravimo ono o čemu smo prethodnih dana pričali, a to je Narodna skupština, u koju se takođe mora vratiti dijalog, jedan suštinski dijalog o svim pitanjima koje su važne za građane, da se zaista ne podaštavaju, ponižavaju oni koji žele. Suštinski nema debate u društvu. Nema debate, i ono što se dešavalo u prethodnim godinama, govorimo o podnošenju ogromnog broja amandmana od strane izvršne vlasti na zakone koje oni sami stavljaju u Skupštinu, i to uzimanje vremena svakome ko želi iz opozicije da se bavi otvoreno nekim pitanjima. To je jedno nepoštovanje koje je rezultirao ovim što danas imamo. Sve su to stvari koje moramo obrisati ako želimo da izveštaj za narednu godinu koji izrađuje Evropska komisija bude pozitivan. Ove godine negde i turbulencije u Evropskoj uniji, videli smo izbore za Evropski parlament, i nakon ovog smirivanja tla, svaki izbori jesu negde pomeranje u svakom organizmu, pa i u Evropskoj uniji. Očekujem da se sada sa mnogo većom ozbiljnošću vratimo na ova pitanja, jer neće nas štedeti sigurno. Nemamo razloga da verujemo u to da će na neko gledati kroz prste, kako god da se druga poglavlja rešavaju. Poglavlje 23 i 24 su suštinska. Ne želite da među ravnopravnim narodima Evropske unije imate nekoga ko ne može svojim građanima da pruži vladavinu prava, podelu vlasti, nezavisno pravosuđe i uopšte bezbednost. Ta poglavlja će biti otvorena do kraja procesa, kao i verovatno poglavlje 35. Kad bi se vratili na poglavlje 35, da li mislite da će tu ishod biti, da li će se tražiti priznanje ili taj sveobuhvatni sporazum, šta bi on značio, odnosno koliko bi sporazum sveobuhvatni bez priznanja zadovoljio Evropsku uniju? Da li mislite da je model Kipra opšte moguć u ovoj situaciji? U ovom trenutku sve zemlje Evropske unije nisu priznale Kosovo, tako da iz toga treba zaključiti da neki izuzetno tvrdi stavovi neće moći dolaziti iz Evropske unije, baš zbog toga, zbog tog nejedinstva. Ali sa druge strane, sveobuhvatni sporazum mora biti ta najdalja tačka do koje Srbija mora doći u kratkom periodu ako želi zaista
da se sve ono što je pomenuto u strategiji za Zapadni Balkan, a to je godina 2025. Kao godina u kojoj će pojedine države Zapadnog Balkana, pre svega Srbija i Crna Gora, biti unutar Evropske unije. To je veoma ambiciozno, ali teško je dati odgovor na naše pitanje. Mislim da zato i sada govorimo o tome koje su tu tačke, kako će izgledati položaj Kosova pri Ujedinjenim nacijama i dokle koje su to tačke o kojima Srbija u ovom trenutku pregovara i šta će sve biti stavljeno za pregovarački sto kada se ukinu takse na robu koja dolazi iz Srbije i iz Bosne. To je sve ono što nas čeka. Ono što je prošlo jesu evropski izbori. Mnogi su očekivali drugačije rezultate, ipak desničari su osvojili do 17%. Tako evroskeptici, da. Da, evroskeptici, tako da tu to svakako neće biti promene politike Evropske unije, niti same reforme u Evropskoj uniji, možda. Da, nije se očekivalo neki bitniji zaokret. Očigledno izlaznost građana Evropske unije pokazuje da su oni zainteresovani. Da, bilo 50%. Da, za skoro 8% je veća nego na prethodnim izborima. Pokazuje zainteresovanost građana Evropske unije za pitanja njenog opstanka i napretka, a sada je na nama zadatak da pokažemo da zemlje Zapadnog Balkana zaslužuju da se na njih usmeri pažnja ovih građana koji su izašli i glasali na izborima za Evropski parlament i da oni žele građane i Srbije i drugih ostalih pet zemalja Zapadnog Balkana da vide unutar Evropske unije kao ravnopravne članice. Neki proruski, proruska strana, možemo da kažemo, naduvava taj rezultat populista i desničara da je veći nego što zapravo jeste, pa to neka vrsta meke moći takođe. Verujemo da jeste, videli smo šta se dešavalo i u Italiji, ovaj skandal koji je bio sa austrijskim političarima. Mislim da to pokazuje negde želje mnogih da u nestabilnosti Evrope vide svoju šansu. Pokazalo se i kroz izbore, porast i zelenih i liberala i negde osetan manji pad ove druge dve socijalista i Narodna partija, da je Evropa ne samo stabilna, već i jedan širok spektar političkih stranaka i jasnih politika koje građani prepoznaju i kojima daju podršku. Tako da prilično ohrabruju rezultati ovih izbora, znači nemate prevagu nijedne od opcija, već će zaista morati biti saradnja između onih koji su konstruktivni u procesu evropskih integracija Zapadnog Balkana i mislimo da je to i šansa za nas da na jedan drugačiji, otvoreni način pokažemo da zakoni koje smo doneli možemo i da sprovodimo i da zakone koje ćemo donositi u narednim godinama smo spremni da sprovodimo. Vezano za poglavlja 23 i 24, plašite li se nekog populizma u pitanju pravosuđa? Ovaj poslednji zakon o doživotnoj robi izazvao je mnogo bure. Neki koji su podigli glas protiv njega loše su prošli u medijima. Da li će taj zakon morati da se menja možda u procesu pridruživanja? Obaveze Srbije prema Savetu Evrope su jasne i ovaj populizam koji smo nažalost videli kod donošenja ovako značajnog zakona koji negde rešava suštinske probleme pravosuđa i može da reši, znači da govorite o tome kakva je politika kažnjavanja u Srbiji, koliko tu ima propusta. Svelo se na to da Srbija svesno prekrši obaveze koje ima prema Savetu Evrope, da ukine pravo uslovnog otpusta. Na to smo ukazivali, na to nam ukazuje i sam Savet Evrope. Znači, to su stvari koje su nedopustive. Mislim da je to jasno svim građanima. Naravno da imate sentiment i da želite na određen način da pomognete porodicama žrtava, ali za to postoje načini koji su u skladu sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i ne možete uvoditi ovakve mehanizme, a da ne snosite posledice. Trebalo je građanima objasniti da su dve stvari nedozvoljene kada govorite o Savetu Evrope. Jedna je smrtna kazna, koja na sreću nije uvedena, niti je pokušano uvođenje njeno, a drugo je zabrana uslovnog otpusta. Znači, svako ima pravo da, ako postoje neke izuzetne okolnosti, da se ta presuda preispituje. Ovde je to onemogućeno, baš zbog toga što je nekako na politički način se i vlada ponašala,
pogledala je koji broj građana želi, takvu, mogli bismo reći, osvetu, i za tim je postupala. Ja verujem da kada bismo danas pokrenuli akciju da građani potpišu da žele doživotnu kaznu zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta za korupciju, da bismo isto dobili ove iste rezultate, ali ne vidim da to neko pokreće, tako da... Dobro, radikali su pokrenuli doživotnu za ko kaže da je bio genocid u Srebrenici. Dobro, to je sad stvarno, mislim da je to istorija i pitanje istorije, mislim da su sudovi tu već dovoljno rekli. Koje su ostale ključne stvari u 23 i 24 koje nam nedostaju? Šta je ono ključno što nam nedostaje? Medijska scena je nešto mora da se reformiše i tekako. Činjenica da danas i u gradu u kome smo, u Nišu, veoma mali broj medija može da nosi predznak nezavisni i da se samim tim onemogućeni da od strane države dobijete bilo kakvu podršku. Mislim da su to stvari koje govore o velikom pritisku koji postoji. Nigde medijima nije lako i u čitavoj Evropskoj uniji drugačija je negde situacija u kojima se borite sa internetom i nekim drugim načinima obaveštavanja, ali ako želite da govorite otvoreno nekim temama, morate imati nezavisne medije. I to je jasna poruka koja je i sada poslata kroz izveštaj Evropske komisije, a koja je poslata mnogo jasnije i glasnije nekako i kroz izveštaje koji su u prethodnim mesecima dolazila od Freedom House-a pa nadalje. Mislim da je to drugo pitanje koje je pored pravosuđa u poglavlju 23 nekako stoji kao najveća i najveća tačka koju Srbija mora da dostigne. Koliko Fond za otvoreno društvo sarađuje sa državom, sa vladom Srbije? Mi sedimo za istim stolom, mislim da je to taj dijalog o kome smo govorili i svojim ličnim primjerom pokušavamo da dokažemo da je otvoren dijalog moguć. I u poglavlju 23 kroz nacionalni konvent imamo priliku da razgovaramo o svim ovim pitanjima, šaljemo dokumente, šaljemo sve ove zamerke koje nekako na kraju nam dođu prepisane iz Brisela. Mislim da je bilo mnogo bolje da se na početku, kada su na to ukazivale organizacije, da se to pratilo, ali nije nemoguće sedeti za stolom, mislim da je to dobra poruka i za... Da, mislio sam i na projekte, imate projekte sa državom, sa vladom? Sa nekim nezavisnim institucijama, da, imamo projekte koji su okrenuti ka predškolskom obrazovanju, takođe i ka zdravstvenom sistemu, naravno saradnja sa nezavisnim institucijama, poverenicom za zaštitu ravnopravnosti. To su neki standardni načini komunikacije gde zaista i materijalna fondacija podržava uspostavljanje jasnog sistema i obrazovanja i zdravstva i nekih drugih sistema, a mislimo da je to u potpunosti dovoljno da pokažete dobru volju i za saradnjom i za mogućnošću da neka pitanja koje se tiču građana unapredite. Videli smo da se i predsednik sastao nedavno sa Aleksom Sorošem, pa je pitanje onda da li je država najveći strani plaćenik u stvari? Država, svaka država Evropske unije dobija iz budžeta Evropske unije tekako velika sredstva, tako da nije neobično da se to dešava. Možda je neobično zašto se dešava u predpristupom ovom periodu. Država se oslanja na strane vlade koje žele da daju podršku, oslanja se i na Fondaciju za otvoreno društvo u nekim delovima u kojima nema dovoljno sredstava, ali podsjetit ću vas i tokom 90-ih humanitarna pomoć je dolazila baš od Fondacije za otvoreno društvo i za izbjeglice i zdravstvene sisteme. Mnogi od uređaja koje trenutno imate i koji još uvek rade u našem zdravstvenom sistemu su došli baš iz te podrške i u Srbiji, i u Bosni, i u nekim drugim zemljama Zapadnog Balkana. I ta podrška se ne odbija očigledno, ali se očekuje i usklađivanje propisa, očekuje se i napredak u pogledu 23. Mislim da je to, nadam se da to mnogo više građani očekuju nego nekih koji žive na nekoliko hiljada kilometara odavde i kojih se to zaista ne tiče njihovog dnevnog života. Hvala vam, gospodine Antonijević. Hvala vama na prilici da razgovaram. Bila ova emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.